Nema. Pusti, pusti, čuvaj. Kad budem mogao da... Sve su mi, a? Sve su mi, a? Sve su mi, a? Ne znam, imam trening jutora, zato ne znam da se vraćam. Što bi se vraćao? Na trening se vratio jutora. Darac sada u ličnom pionu. Se zalizao. Bravo, Stojke, samo uzdigne malo kosu, Stojke. 12, pa go. On je dobar škoper, ne ozbilj. A Vlade nestaje. A, ne. Da je razno tako. Da, da bi da se završio tako sam sam. Bravo, go. Devetku, dvojica samo dvojica, samo dvojica. Bravo. Da li nije ovo sad bilo? Nisam vidio. Bravo! Gurni! Bravo! Lagano, lagano. A gurni mu tamo, sam. A gdje ostaviš ovog devet? A ne more ga on čuvat. Ajme mi ti spremim pasulja, ću pucat se nogom. Makarone, ne, samo ne zavis. Jebote, makarone, još jedno pomeneš makarone. Šta god dođe kod Miljana i njega, ajmo roki makarona. Jebote, ima tamo šta drugo jesu. Miljan mi je ušao, prvo skuvu makarune, spršio ih i onda mi je prelio kečapom, ja povratio. Probudio se ujutru, boli me glava, želudac, poraća mi se, muka mi. A ono što sam ja spremao. Ovaj uzao makarune i tunjevinu preko nabija. Pa tunjevinu mi će ja jedan. Najbolje. 15 kg ulja pojedeš. Znači, kod mene
Ajmo roti špagete i makaroni. Bravo, bravo. Jao! Evo ga. Paolo Golmano mogu mora biti. A nemoj, teda, evo. Ovi su dali jedan gol i to je to. Kako je kakvi ukrat ti? Ne znam, ja za 23 su u teretanu. Kako je teretan? Ovo što volim što izgubla tu u jebe. E, Gapćino, vidio sam ga. Zaran Gapćino, Zaran. Željko, ja znam. Sad je pusti. Ko je izgubio bro? Gdje je izgubla ono, u 2000-om Brzana? A, to je jedan džubra ih vodilo, jedan ološ. Ovaj, zasluži se da izgube. O, jebe. Ovo su dobre pozicije skroz. Samo nakriješ tijelo, napredi. Dobro. Ne valja, ne valja. Dobar devet, majke. A šta to podraz? Četiri na štemića. Nije to. Ne znam gdje mi je. Ne mi je dao ko potkošnja. Ne znam gdje mi je. Vidi ono! Ajmo sad pas, eno mu pas! Ne guraj ga bre! Pa, bit ćemo. Kaže o men, Roki neće da radim na građevinu. Hoćeš meni biti gazda, ja poslijem. Ajde,
Thank you.